Novi Sad i čitava Vojvodina zaista zaslužuju jedan ovakav u svakom smislu funkcionalan i reprezentativan objekat. Ovaj grad je i po svom obimu, po broju stanovnika, najviše po svom privrednom značaju, ali i značaju što smo mi zaista postali jedan veliki administrativni centar čitave pokrajine. Zaslužili smo dakle da imamo ovakvu lepu zgradu i što danas ispunjavamo dakle i realnu potrebu za upravo ovakvom palatom pravde. Najvažnije je što će od njene izgradnje zaista najveću korist imati ljudi koji su svoj život posvetili pravosuđu, da li su sudije ili tužioci, pa naravno i advokati, ali i svi žitelji Novog Sada i autonomne pokrajine Vojvodine, i to naše ulaganje u pravosudni sistem zaista jeste deo manir jedne odgovorne vlasti koja brine o potrebama građana i ljudi koji rade u pravosuđu. Nepune 3 godine od početka izgradnje novog objekta, modernog objekta, ni Novosađani će uskoro moći da računaju na znatno efikasnije postupanje pravosudnih organa, generalno lakši pristup pravdi, kako se to obično kaže. Čuli ste da je ovo velelepno zdanje, dakle deo programa IPA 2017. godine, i mi smo zaista zahvalni na obezbeđenih više od 13 miliona evra Evropskoj uniji, ali naravno posebno želim da se zahvalim i Ministarstvu pravde, koji je ovaj objekat opremio u potpunosti, ali naravno i gradu Novom Sadu, koji je stvorio mogućnosti da se ovako lepo zdanje u samo nekoliko godina i privede kraju i uskoro će dobiti svoju pravu namenu. Naravno, svi ljudi koji rade u pravosuđu znaju koliko je ušteda u vremenu i u komunikaciji korisnika usluga izuzetno važna. Svi znamo, barem mi, a sticajem okolnosti, ovde se nalaze dva advokata i jedan sudija, dakle svi smo imali nekako iskustvo u radu u pravosuđu, znamo kako izgleda ona stara zgrada, Palata pravde, koja je naravno još uvek u funkciji i ostaće, dakle, za pretpostavljam za građanske parnice. I zaista je bitno što će ova zgrada imati svoju svrhu i biti na usluzi pre svega zaposlenima koji od danas imaju zaista bolje uslove rada kakve nikada pre i nisu imali. Do kraja godine, optimistički je rečeno da će u septembru već krenuti izmeštanje krivičnog odeljenja osnovnog i višeg suda, takođe osnovnog i višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, i kažem, pravosudnim uposlenicima komunikacija će biti znatno olakšana pristupom i početkom rada u ovoj zgradi. Kažem, zaista je velika stvar što Vlada Republike Srbije zajedno sa gradom Novim Sadom i uz naravno našu svesrdnu podršku sa pokrajinskog nivoa stvara uslove za bolji rad sudske vlasti, i time smo pokazali da nam je sudska vlast, kako se to nekada govorilo, jednako važna kao i ostale grane, dakle zakonodavna i izvršna vlast. Kažem, zaposleni u pravosudnim organima vrlo dobro znaju kakvi su nekada bili uslovi rada. Ministarka Popović vam je izložila koliko je Ministarstvo pravde u poslednjih nekoliko godina uložilo da popravi, dakle, zastarelo, odavno prevaziđenu opremu u tehničkom i tehnološkom smislu. Danas smo imali priliku da prošetamo ovim novim zdanjem i mislim da je to sasvim dovoljno da se vidi kako izgleda nova Palata pravde u Novom Sadu i kako će pojam rada u pravosudnom sistemu za nekoliko meseci dobiti jedan potpuno drugi nivo rada.